Dobar dan, dragi moji, evo vi stigli u Erdevik i nas Miroslav dočekao sa kulenom i sa njegovom rakijom. A vidite kako je kulen lep, pa paprika dobra unutra, pa pilina jedna, ja već vidim i domaćeg hleba, a onda ćemo da mažemo na lebac Miroslavljevu paštetu od suncokreta, jedna predrkana stvar. Da vam kažem iskreno, to je takav seks sa ovom mojom rakijom za seks. Vidite ovo, ovo je milina i moja rakija za seks. Daj rakiju za seks ovdje da se vidi kako mi to... I vidite ovo, kad se ovo lepo pije, kulen, domaći leba, i šta da vam kažem, žene skakuću odmah, u to ime u zdravlje. Hvala.